Gospodine Gajeviću, najpre zahvalnost što ste izdvojili vreme da razgovarate sa nama i znam da je to kod vas uvek u praksi, nikada ne odbijate da dajete bilo kakve izjave za medije i naravno saradnja sa medijima je očigledna. Ono što bih najpre želela da vas pitam jeste kakvi su vaši utisci kada je susret sa predstavnicima radija u pitanju? Koliko se radio razlikuje od drugih medija i koliko ministarstvo nastoji da unapredi ovaj medij u odnosu na druge koji su, da kažemo, zbog te vizualizacije i te vizualne slike u blagoj prednosti? Prvo, hvala vam na komplimentu i uočavanju da ne izbegavam ni jedan medij, a vas naravno pogotovo. Ja prema radiju imam veliki respekt i kada uopšte vidim i imam susret sa ljudima koji rade u tom elektronskom mediju, ja imam određenu tremu. Baš zato što mislim da je radio jedan, ajde da tako kažem, jedan od najjačih, ako ne i najjači mediji koji je čovek izmislio. Iz tog razloga moj svaki susret sa ljudima koji rade na radiju čini me naravno srećnim i radosnim što mogu sa njima da se družim, što mogu da izmenim neka razmišljanja s jedne strane, a s druge strane više sam nego zadovoljan kad mogu i nešto da im dam, neku ideju, neku smernicu, nešto da im odgovorim na neko pitanje i tome slično. I mislim da u jednoj toj interakciji i razmeni, dijalogu, dolazimo naravno do pravih rešenja. I oni koji rade na tom elektronskom mediju i ja kao državni sekretar koji, jel da, vodim računa o svim medijima u Republici Srbiji. Što se tiče ovog drugog vašeg pitanja, šta ministarstvo radi da bi unapredilo rad radija, ja bih rekao ništa posebno, iz prostog razloga što mi prema svim medijima imamo i moramo imati apsolutno isti odnos. Kada to kažem, onda mislim da nikoga ne podcenjujemo, nikoga posebno ne forsiramo i iz tog razloga radio ima tretman isto kao i svi drugi mediji i ja vrlo često volim da kažem da sam državni sekretar svim ljudima koji rade u medijima i svim medijima i trudim se da se upravo tako i ponašam iz prostog razloga što nikada nisam bilo koga stavljao da mi je favorit ono ili ovo. To je verovatno iz razloga što sam u karijeri svojoj novinarskoj malo proveo u štampanim medijima, malo u elektronskim medijima. Pa onda su mi jedan i drugi toliko bliski i toliko dragi da ih jednostavno ja ne razdvajam. Prema tome, radio mi je jako drag, ja radio jako volim, ja se sa radijom družim svakodnevno slušajući ga i to najrazličitije radio stanice, od prvog programa Radio Beograda, za koji mislim da ima najbolji informativni program, do, recimo, eto, Naksi radija, za koji mislim da ima veoma interesantnu muzičku ponudu. Kad kažem interesantno, onda pre svega se divim činjenici da Naksi radio, recimo, istrajava, baš kao i, recimo, Radio S, sa domaćom muzikom. Ja to izuzetno poštujem, za razliku od nekih drugih koji tako forsiraju možda tu anglosaksonsku muziku, a ja ipak sam za domaći pop i rock. Recite mi, kasnilo se sa konkursom Ministarstva kulture i informisanja kada je sufinansiranje medijskih projekata u pitanju. Čuli smo na jučerašnjoj diskusiji da je problem bio upravo novi pravilnik i interesantno je da ste ovoga puta izdvojili konkurse. Posebno je konkurs za televizije, za radio, za internet portale, za manjine, za invalidna lica. Eto, čisto vaš komentar na to i jedna poruka medijskim kućama koje će upravo konkurisati. Ovaj drugi deo pitanja se nadovezuje koliki ja respekt i imam prema radiju, samom činjenicom da smo izdvojili radio kao medij poseban koji zaslužuje posebnu pažnju.
To je na neki način, ako sam ja malo nešto doprineo da razdvojimo, ja sam veoma srećan zbog toga, iako naravno odluku krajnju, da tako kažem, u Ministarstvu kulture i informisanja donosi ministar Vladan Vukosavljević, ali ja sam uspeo da mu ga ubedim upravo da nemamo ove godine 8, već 9 medija. Sa konkursima se kasnilo, ali ja sam jedan od onih koji uvek kažem bolje ikad nego nikada. Jeste da se malo kasnilo, malo mesec, mesec i po dana je to, mislim da nije preveliki rok, iako moram priznati da od trenutka kada smo raspisali konkurs, do trenutka kada oni koji su dobili sredstva mogu da počnu da sa tim sredstvima realizuju svoj projekt, to je otprilike smo izračunali da je 4 meseca. S obzirom da se mi već nalazimo u jednom, jel da, gotovo 4. mesecu, znači da onima koji budu dobili novac negde u julu mesecu, preostaje avgustu, preostaje jedno 4 dobra meseca da se malo potrude da to, jel da, urade svoje projekte i da ih pravdaju do kraja godine. Ja imam veliku veru u medije koji su pokazali žilavost u prethodnih 5 godina od kada smo doneli set medijskih zakona, da će se i ovoga puta snaći i da će i ovoga puta uspeti da odgovore na taj izazov malo nešto skraćenijeg vremena. U tom smislu, ako ja se nadam da će to biti sve u najboljem redu, baš kao što je bio i prethodni konkurs na koji nismo imali ni jednu primedbu, što je vrlo interesantno prvi put od kada je uvedeno projektno sufinansiranje medijskih sadržaja, to je s jedne strane, a s druge strane u slučaju da je ipak malo, da tako kažemo, zahtevnije projekti, traže malo duže vremena. Mi smo spremni odmah da potpišemo, pored onog osnovnog ugovora, i aneks ugovora za produžetak roka. Prema tome, ja mislim da ćemo mi sredstva koje smo odvojili za projektno sufinansiranje medijskih sadržaja utrošiti na najbolje projekte i da će medijska scena Srbije, zahvaljujući upravo tom činu, biti bogatija i bolja. Pričali smo na prethodnim radio danima, ako se dobro sećam, vi ste striktno mišljenja da ne postoji medijski mrak. Ne, ja i dalje mislim da to ne postoji. To je inače pitanje koje me stalno pitaju, odnosno to pitanje mi stalno postavljaju. O medijskom mraku pre nekoliko dana je došao i Deutsche Welle baš sa tim istim pitanjem i ja jednostavno sam im vrlo sa jednim primerom sam im mislim da sam razbio svaku iluziju o tome, jer meni niko još nije došao do mene ovde je u Srbiji medijski mrak zbog toga, toga, toga i toga. Ja ne vidim ništa konkretno. Te sam ja na to pitanje rekao, čitajući list, dnevni list Danas, dnevni list Blic, ilustrovane novine kao što su Vreme, kao što je Nedeljnik, kao što je Novi magazin i tome slično, ja ili gledajući N1 televiziju ili slušajući Slobodnu, Radio Slobodnu Evropu, znači to su otprilike svi mediji, štampani i elektronski, ja ne vidim da je ovde medijski mrak i da postoji bilo kakva cenzura, pritisak vlasti da se promeni koncept ili ono i ovo. Isto mislim tako i za politiku, Večernje novosti, Informer, Alo, Srpski telegraf, Kurir. Ja ne vidim da bilo koji iz vlasti vrši pritisak i da taj način vrši nešto što se, što je inače, iskreno rečeno, ja ni ne znam što znači to medijski mrak. Osim što sam se pre nekoliko dana našalio sa kolegama u Ministarstvu kulture i informisanja, jer smo imali, najavljeno nam je da nećemo imati struju od 9 do 1, pola 2. I kada sam u jednom trenutku kažem, ovo je medijski mrak. Naravno, to je bila šala, ali eto, otkrio sam vam neku moju stranu
duha koji, jel da imam, da sam spreman uvek na jednu relaks šalu i na jedan dijalog kada je i to u pitanju. I na kraju, digitalizacija. Rekli bismo, centralna tema ovih 17 radio dana i čini se da ljudi još uvek nemaju jasnu sliku digitalizacije i onoga šta ona donosi. Ključna će biti uloga Ministarstva kulture i informisanja u tom procesu i ono što sve nas interesuje jeste kako je zamišljeno sa vaše strane da se radio digitalizuje. Čuli smo i negativan primer iz Hrvatske gde su oni u tom nekom eksperimentalnom periodu još uvek i kažu da su troškovi veći, a benefita nema. Šta vi mislite o tome? Ajmo da krenemo od ovoga poslednjeg u Hrvatskoj. Ja mislim da ne treba imati poređenje što se tiče troškova, jer Hrvatska je već u Evropskoj uniji, oni kod njih inače život jako skup i oni jednostavno prate neke cene koje tamo vladaju, generalno u Evropi. Ja mislim da to kod nas neće biti slučaj. To je jedna stvar. Druga stvar, drago mi je da sam upravo ja taj koji sam povukao nogu kada je u pitanju digitalizacija radija, jer sam još na onim, kada sam otvarao one prve, dobro se sećam, mislim da je to bile jesenje zasedanje Raba Srbije, ja sam pomenuo digitalizaciju kao nešto što nas očekuje. Pa smo na drugom malo više pričali o tome, pa smo na trećem baš onako dosta zaorali da bismo sada, jel da, došli u tu situaciju u kojoj jesmo, da je digitalizacija nešto što je neminovnost, jer ne smemo zaostajati za Evropom, za tehnologijom koja vlada u Evropi, s jedne strane, a s druge strane, ono što donosi digitalizacija, to je sigurno kvalitet. A kvalitet svako hoće da ima. Uostalom, da li mislite da danas neko ko ima, recimo, kablovsku televiziju, bi se vratio na ono da vrti na krovu ponovo antenu i neće kablovski? Pa neće. Zašto? Zbog toga što je kablovski sistem je taj koji je dužan da vam na jedan kvalitetan način dovede signal do kuće. E, tako će i sa digitalizacijom radija biti. To će biti kvalitetan ton, kvalitetna, da tako kažemo, produkcija, kvalitetan, naročito, naravno, na moje ogromno oduševljenje kada je u pitanju muzički sadržaj, to će biti zaista fantastično. Jeste da će na veći trošak će u stvari imati kupci automobila, jer će imati u kolima već ugrađen digitalni radio, koji naravno da ima neku cenu, pa će malo to biti više. Ja tu vidim možda taj neki veliki trošak. A što se tiče samih radiostanica koji trebaju da se digitalizuju, oni će imati ne pomoć Ministarstva kulture i informisanja, već će imati pomoć države u subvencijama kako je najavljeno iz Ministarstva za telekomunikacije. To znači da će država aktivno učestvovati u toj digitalizaciji i baš kao što je učestvovalo u digitalizaciji i televizije. Mislim da je dobra okolnost što radio nije oročen, kao što je to bilo sa televizijom, kao kada je postavljen dan D, od tada više nema analognog signala, idemo na digitalni signal, i kod radija će to malo, da tako kažemo, biti sa malo više, da tako kažemo, popusljivosti. Mislim da će se ići po regionima, da će se lagano region po region digitalizovati. Regioni su određeni baš digitalizacijom televizije, prema tome nikakva to neće biti presija, nikako to neće moranje biti. I još nešto što je vrlo važno, to ne znači da će se analogni signal, kada je u pitanju radio, odmah ugasiti. On će se ugasiti posle 10 godina, 15 ili tako, znači neće se gasiti taj analogni signal i u tom nekom smislu mislim da niko neće imati štete, već ćemo svi imati koristi.